Sa nama je Jovana i Dejan Baljošević iz Orahovca. Nadam se da se čujemo i da se vidimo. Dobar dan ili dobro večer, što kaže sad smo i pomaže Bog svim slušaocima i gledaocima. Da. Hoću da se zahvalim pre svega mom suprugu Dejana pozivu Sabora univerzitetskih profesora na ovom uključenju večeras i posebno gospođi Gordani Kangrega Mikulić, koja nas je udostojila da eto već sa nekim kraćim izlaganjem javnosti u Srbiji. Hvala vam puno. Evo ja ću nekoliko reči da kažem o vama, pa eto dozvolite nekoliko minuta. Dakle, poštovani profesori, poštovani gosti Sabora univerzitetskih profesora, poštovani predstavnici medija, posebna je čast što su danas među nama gosti sa Kosova i Metohije, gospođa Jovana Baljošević i gospodin Dejan Baljošević iz Orahovca. Dakle, naši gosti Jovana i Dejan Baljošević su bračni par iz Orahovca. Jovana Baljošević je rođena i odrasla u Peći, završila Filološki fakultet u Prištini, odsek za engleski jezik i književnost. U Peći je živjela do 14. juna 1999. kada je sa gotovo svim metohijskim Srbima napustila Peć, došla sa porodicom u Valjevo da bi nakon 6 meseci vratila u Pećku patrijašiju u novembru 1999. gde je na molbu mati Fevronije pomagala u prevođenju sa engleskog jezika u kontaktima sestrinstva i sveštenstva sa pripadnicima misije Umnika i Kora. Zatim na molbu sveštenika Milinka Dagićevića prelazi u Veliku Foču, gde dobrovoljno prevodi. Od 2000. godine radi kao nastavnik engleskog jezika u Velikoj Foči i živi u susednom Orahovcu. Dejan Baljošević je rođen u Prizrenu, osnovnu i srednju školu završio u Orahovcu, po zanimanju je mašinski inženjer sa završenom višom tehničkom školom u Trsteniku. Do rata je radio u društvenim preduzećima 18. novembra i PKB Mlinsk Test PEK. Nakon rata i pretvaranja dela grada Orahovca u enklavu postaje član odbora Srpske zajednice, koji u tom poslednom periodu potpune izolacije Srba pokušao da organizuje, normalizuje i stabilizuje život preostalog srpskog stanovništva. Tada i postaje član Srpskog nacionalnog veća Gračanica, koje je predvođeno tadašnjim Raško-Prizrenskim i Kosovsko-Metohijskim vladikom Artemijem pokušalo da sabere obezglavljeni srpski narod na Kosovo i Metohiji i da ga ujedini oko zajedničkog cilja opstanka Srba. 2000. godine postaje zamenik direktora opštinske kancelarije za zajednice, a 2003. godine imenovan za koordinatora Centra za Kosovo i Metohiju za opštinu Orahovac i tu dužnost obavljaju do 2007. Trenutno radi u Srpskoj opštini Orahovac, koju Albanci tretiraju kao ilegalnu paralelnu srpsku instituciju i nastoje da je ukinu, gde obavlja dve funkcije, koordinator za projekte i poverenik za izbjeglice i migracije. Dakle, prošlo su skoro 2 meseca od kad nismo imali zasedanje u prostorijama Ćirilice. U međuvremenu održano je ponedeljkom više vrlo uspešnih skupova u formatu Sabor i narod ispred Skupštine, gde su članovi Sabora, obraćajući se narodu, odgovarali na mnogobrojna pitanja prisutnog naroda. I naravno, u toku ovog vremenskog perioda odvijaju se događaji koji samo doprinose svim negativnim trendovima u celom društvu. Zapravo, tek sada se nalazimo pred pravom krizom i na početku događaja koji predstavljaju ono što se odlukuje zvala svetska kriza. Iako se mnogi možda s pravom nadaju da će sudski proces i političke promjene promijeniti kurs ove agende, to se ipak neće desiti. Potpuno je očigledno da svetska zakulisa odavno ne gleda ni na sopstvene institucije, a da tradicionalni institucionalni procesi sada samo ulivaju nadu onima koji svoje dobronamernosti ne zapažaju dubinu satanizma u današnjem svetu. Zapravo sve služi da se obmanu narodi još jednom i dobije na vremenu. U ovom svetu 2 milijarde i oko 300 miliona prodiglo je sebe zdravstvenom tretmanu, koji će u kombinaciji sa sezonskim, jesenskim i zimskim uslovima imati tragične posljedice i već ima. Ta drama će bez sumnje urušiti zdravstvene sisteme i time i druge sisteme koji su inače na poljuljanim nogama. Rezultati će biti aktivacija poluga prisile.
Konačno će stići svetska zakulisa do željene slike sveta. Pogledajte Britaniju, Australiju, a u Šri Lanci vanredno stanje zbog nedostatka hrane sa vojskom na ulici. Svejedno nemojmo očajavati, nego u ovom prilikom podsjetimo one koji sada već jako dobro znaju, bolje od svih nas, kakve su posljedice tretmana i pozovimo ih da o tome govore. Istina će pomoći njihovim bližnjim, a još više njima samima u momentima u kojima čovjek teško izlazi na kraj sa tragikom cele civilizacije i svojom ličnom dramom. Imajmo svi na umu da prevara satanističkih struktura upao trako strašna kao kakva im je ideologija i da čovjek još jednom može herojski da doprinese spasenju drugih i svom ličnom. To bi bilo pokajanje koje život znači, a to najsrdnije se nadamo Gospod neće zaboraviti. Naravno, posebno imajući u vidu da će se agenda obršiti na decu i omladinu. Nadalje, dešavanje na Kosovo Metohiji suočavaju ceo srpski narod sa činjenicom da stanje izdaje srpskih interesa se ne može pokriti ni kolonama tenkova, ni letovima migova, ni novim razgovorom. Ono što je potrebno u ovoj nebivoloj situaciji je da se suočimo sa činjenicom da kao narod i u ovim uslovima moramo tražiti mogućnosti podrške svom narodu najrazličitijim oblicima, a ne da se oslanjamo na katastrofalno političko delovanje vlasti. I treba i opet napomenuti proteste protiv svih razarajućih delovanja vlasti. Bili smo svedoci da je molitveni skup monaha Antonija napadnut, koji traje više od 5 godina. Sve su to pokušaje da se potpuno stave pod kontrolu svi protesti otpora ovom haosu. Naravno, tu je i preko 450 dana svakodnevno okupljanje naroda pred skupštinom sa početkom u 21 čas. I sve je jasnije da je borba na ulici jedini preostali oblik odbrane najživotnijih prava svakog čoveka. Zato hvala svima, profesorima, gostima, medijima, Medija Grup 011, Miroslavu Topaloviću, Danga Info i dr. Nenadu Čkonjeviću, Đorđu Kantaru i kanalu Đorđa Kantara Kalimero. Sa porukom, davno je srpski narod svojim nevjerovatnim otporom ovom svesagorevajućem satanizmu pokazao svetu u kakvom budućem padu će se naći. Naša prednost jeste u tome što smo na frontu odavno. Izvolite, molim vas, Valjevošić. Hvala vam. Ovako, mi smo, kada ste nas pozvali i rekli da pripremimo jedno manje izlaganje, setili smo se jednog kratkog filma koji smo Dejan i ja napravili uoči mog putovanja za Rusiju sa jednom grupom dece na poziv Rusko-Srpskog prijateljstva i Fonda jedinstva pravoslavnih naroda koji su to organizovali. I kako je trebalo ići tamo među ljude, nama je dosadila ta naša priča koju smo stalno ponavljali, i kako da kažem, a ona je, to je prilično duga priča, došli smo na ideju da to stavimo u 20 minuta kako bi oni koji ništa ne znaju o Kosovu i Metohiji, pa možda i vrlo malo o Srbiji, da to spakujemo i da kogod želi od Rusa da nešto čuje i sazna o Kosovu i Metohiji, dok smo tamo u posjeti, da taj film bude ta kratka informacija, a opet sadržajna. Hoću da naglasim da je film tehnički prilično nesavršen, imali smo mnogo problema, to bi sad bila duga priča, da kažemo kakva iskušenja prate kad čovjek radi i najmanju neku stvar koja je vezana za istinu. Jednostavno, istini je prepreka svuda, ali je ona čvrsta i probija. Tako da, kažem, film je tehnički nesavršen, ali je svojim detaljima i rečju istinit, što je najvažnije. Znači, u svakom svom detalju i svakoj svojoj reči istinit. A pošto smo bili svedoci događaja, a suprug koji znate tada je bio predstavnik Srba i kao zabeležio, tako da ima sve tačne podatke i on je doprinio istinitim podacima, na primjer, u ovom filmu. Tako ja ću vam sada to pustiti. Film traje negdje oko 20 minuta, a onda će Dejan govoriti o
enklavi, takozvanoj enklavi, kako su nas nazvali, i ovaj, njegovim iskustvima i razmišljenjima i tako dalje. Izvolite. Drage braći i sestre, kao što znate, dolazimo iz Srbije. Sa Kosova i Metohije. Svetog mesta za srpski narod. Sa 1300 srpskih obeležja, spomenika, crkava i manastira. Na Vidovdan 28. juna 1389. godine na polju Kosovu sudarile su se srpska i turska vojska, krst i polumesec. Turci da osvajaju, a Srbi da brane svetinju vođeni knezom Lazarom. Kako se bitka okončala? Neki kažu pobedom Srba, a neki pobedom Turaka. Ne znam, Bog zna. Ono što znam jeste da kosovska bitka za nas traje i dalje, u ovom vremenu, jer neprijatelj je isti, samo je promenio odelo. Ovo se pokazalo kao tačno. 1999. godine usledilo je NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Počelo je 24. marta i trajalo je punih 72 dana. Bombardovani su vojni i civilni objekti, kasarne, aerodromi, bolnice, mostovi, putevi, pruge, vozovi i autobusi u pokretu. Krajni cilj nije bilo sprečavanje humanitarne katastrofe, kako su to navodili čelnici NATO zemalja, već otimanje Kosova i Metohije od Srba. Potpisivanjem Kumanovskog sporazuma 9. juna 1999. godine na vojnom aerodromu kod Kumanova okončano je NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Sporazumom su prekinuti vazdušni udari NATO-a na Saveznu Republiku Jugoslaviju, a dan kasnije je usvojena rezolucija 1244 u Savetu bezbednosti. Kosovo i Metohija su postali protektorat misije Ujedinjenih nacija, a raspoređenih 48.000 NATO vojnika postali su kosovske vojne snage, KFOR, i uspostavljen je takozvani mir. Rezultat takvog mira bilo je proterivanje 250.000 Srba i oko 60.000 nealbanaca. Srušeno je 155 srpskih crkava i manastira, a 12 crkava je potpuno izbrisano sa lica zemlje. Thank you.
na 2/3 teritorije Kosova i Metohije potpuno su uništena sva srpska groblja i na njima porušeno oko 10.000 nadgrobnih spomenika. Plan onih koji su nas bombardovali, po svemu sudeći, bio je da na Kosovu i Metohiji ne ostane ni jedan Srbin. Međutim, po staroj srpskoj izreci, čovek snuje, a Bog određuje, na Kosovu i Metohiji do danas živi nas 125.000 Srba. Skoncentrisani smo u takozvanim srpskim enklavama, gde u otežanim uslovima okupacije pokušavamo da živimo normalnim životom. U jednoj i takvoj, možda najizolovanijoj srpskoj enklavi, živimo i mi. Thank you.
Naziv enklava, kojim je takozvana međunarodna zajednica po dolasku na Kosovo i Metohiju imenovala sredine u kojima su se zadržali Srbi nakon juna 1999. godine, dat je da prejudicira status Kosova i Metohije, jer opšte prihvaćeno značenje ove reči jeste teritorija jednog naroda u neprijateljskom okruženju na tuđoj teritoriji. Po izvornom značenju grčko-latinske kovanice, enklave, ova reč znači zaključeno. Mi nismo na tuđoj teritoriji, već u kolevci srpske državnosti, našem Kosovu i Metohiji, u staroj Srbiji. Ali je svakako istina da smo zaključani. U Velikoj Hoči i gornjem srpskom delu Orahovca zadržao se srpski narod. Neko će reći igrom slučaja, a neko čudom Božijim. Okolna sela u kojima su živjeli Srbi su već bila etnički očišćena još u junu 1998. godine, kada je usledio prvi napad na Orahovac. Kada se sa Kosova i Metohije povukla jugoslovenska vojska juna 1999. godine, a kako su Orahovac i Velika Hoča prilično udaljeni od ostalih srpskih sredina na Kosovu i Metohiji, nije bilo moguće da srpski narod iz opštine Orahovac bezbedno napusti Kosovo i Metohiju. Ostavljeni sami sebi, po instiktu, da prežive, ljudi su se grupisali na jednom mestu jer su verovali da su zajedno jači. Srbi iz sela Zočište su se sklonili kod rodbine u Veliku Hoču i gornji srpski deo Orahovca, dok su svi Srbi iz donjeg dela grada našli utočište u gornjem srpskom delu Orahovca, odakle su svakodnevno gledali kako im kuće nestaju u plamenu. Tako se na malom prostoru od nekoliko stotina kvadratnih metara sakupilo oko 3000 ljudi. Tako je nastala takozvana enklava gornjeg srpskog dela Orahovca i Velike Hoče. U opštini Orahovac je tokom ratnih sukoba na Kosovu i Metohiji ubijeno i kidnapovano 85 Srba, za koje još uvek niko nije odgovarao. Svi oni su ubijeni od strane pripadnika takozvane OVK, a samo jedan od strane NATO-a. Od 64 kidnapovanih Srba, za posmrtnim ostacima 23 njih se još uvek traga, pa njihove porodice sve osnovanije sumnjaju da su živi odvedeni u Albaniju, gde su im u takozvanoj žutoj kući vađeni organi. Spomen obeležje u znak sećanja na njih podignuto je u Velikoj Hoči u podnožju manastira Svetog Jovana Krstitelja. U opštini Orahovac porušeno je i minirano 6 pravoslavnih crkava i jedan manastir, od kojih je za sada obnovljen samo manastir Svetih Vrača, Kozme i Damjana u Zočištu. Razrušene su i demolirane crkve u selima Zočište, Opteruša, Retimlje i Brnjača.
Sva pravoslavna srpska groblja u opštini Orehovac su oštećena, izuzev groblja u selu Velika Hoča. Zapaljeno je preko 250 srpskih kuća, uzurpirano 155 stanova i brojna srpska imanja i posedi. No, posle svake oluje rađa se sunčan dan. Sve što umre mora i da vaskrsne i sve što je ranjeno mora i da zaceli. Nije prvi put da se srpski narod na Kosovu i Metohiji našao u sličnoj situaciji, ali je uvek, ponovo, kao iz pepela, kao Feniks, kao naš Gospod Isus Hristos vaskrsavao i nastavljao da živi na ovim svetim prostorima. Nadamo se da će uskoro uslediti Vaskrs Božijom pomoću i pomoću dobrih ljudi i prijatelja. Amin. Vi ste iz ovog filma vratno videli neke podatke o enklavi, a ja ću samo par reći kako je ona nastala. Znači, naša enklave, gornji deo Rakovca, gornji srpski deo Rakovca i Velika Hoča su nastali kada se naše stanovništvo koje je živjelo u okolinim selima i donjem mešovitom delu grada, vežući i od osvete albanskih ekstremista, odnosno pripadnika zone OVK koji su sa snagama KFOR-a nadirali iz Albanije, prebegli u srpski deo grada i u srpskom selu Velika Hoča, nadajući se da će tako u kompaktnim, homogenim srpskim sredinama da nađu zaštitu do popunjavanja takozvanog bezbednostnog vakuma. Da posetim profesore, oni znaju što je to bezbednostni vakum, to je period koji je nastao po povlačenju naših snaga bezbednosti sa Kosova i Metohije, kada je KFOR kasnio sa dovlačenjem svojih snaga iz pravca Makedonije i Albanije. U tom periodu desili su se etnička čišćenja, tada je protjerano preko 250.000 Srba, upaljeno bezbroj kuća i tako dalje. I taj period, taj naziv bezbrojnosti vakuma je za Srbiju najmrženiji termin. Tako ti Srbi koji su prebegli u srpski deo grada, oni su mislili da je to privremeno rešenje do raspoređivanja mirovnih snaga KFOR-a, da će se nakon toga, kada ga KFOR uspostavi red i mir u gradu, svi vratiti svojim kućama, svojim radnim mestima i život teći normalno. Međutim, smo stavili da nisu pravo, odnosno da je KFOR i na zapadnicu kasnije sami priznali da su namerno ostavili period Albancima da se svete na Srbima, od mesec dana, jer su, kao kažu, na to imali pravo zbog frustracija koji su preživjeli tokom rata i tada su Srbi bili stereni u geta i osim što su bili izolani u potpunosti i okruženi albanskim neprijateljskim okruženjem, glavni problem je predstavljao što nije imao ko da ih predstavlja u te prve dane, postaratne dane. Jer sa prvim talasom iseljavanja srpske inteligencije među prvima napustila Kosovo i Metohiju, odnosno prostor Metohije. To su bili rukovodeći ljudi koji uzimaju na rukovodećim mestima, direktori škola, direktori raznih preduzeća i oni su prvi napustili Orahovac i prebegli u Srbiju. Dobro, direktori škola. Dobro, nisu svi. Ne govorim ja u globalu. Da. A kako naš narod voli da prati svoje vođe, da ponaša svoje vođe, za njima su krenuli i dosta srpsko stanovništvo. Ti direktore škola i fabrika smislili u svoje stanove koji su imali s njima ko da predstavlja u tim trojnim sastancima, prvim posljednim sastancima sa KFOR-om i Albancima. KFOR prvo nije bio zadovoljan i nije očekivao da zatekne Srbe na Kosovu i Metohiju nakon bombardovanja, pa čak i u tako malom broju kao nas u Orahovcu. Ali kad se već ne išao na nas, on je gledao da
u tim prvim posleratnim godinama pokuša da zajedno na sastancima sa Albancima normalizuje i stabilizuje situaciju u na Metohiji, odnosno u Orahovicu. Međutim, ti trojni sastanci su za nas bili veoma teški, jer smo sprem sebe imali Albance u najvećem sastavu, to su bivši komandanti UČK, imali smo predstavnike međunarodne organizacije OSCE-a, UHCR-a, prekaljene na mnogim ratištima širom sveta, a mi, ostavljeni od svojih, kažem, vođa, pokušali smo, ja sam bio jedan od predstavnika, da sam ja morao sa ulici da skupim ljude, koga nađem da idemo na tim sastancima i da branimo naše interese. Tako neorganizovani, mi smo njima silno delovali dosta smušeno i oni su sami govorili, predsednici KFOR-a, da kako da nam pomognu kad mi sami ne znamo šta nam valja činiti. A mi u stvari nismo imali ko od nas da artikuliše naše potrebe. Tu obezglavljenost srpskog naroda, taj problem obezglavljenosti srpskog naroda, prvi je primetio vladika Artemije, i on je pokušao da sabere Srbije oko sebe i da ih ujedini oko zajedničkog cilja opstanka srpskog naroda. On je veoma hrabro, jasno kritikovao zapadnu politiku prema Kosovu, razobličavao njihove političare i zamerio se mnogim zapadnim moćnicima. Da kažem, kada su videli da on podbunjuje narod, odnosno oni su smatrali da on podbunjuje narod, da postaje vođa Srba, ne samo na Kosovo i Metohiji, već i šire, oni su zatražili od našeg rukovodstva, mislim da su tada bili na vlasti iz Demokratske stranke, da ga smene. Tadićevi, da. Što su oni i učinili. Tako da njegova nasilna smena sa trona eparhije Raško-Prizrenske i Kosovske, Kosovsko-Metohijske, mene je mnogo mi podsjeća na ubistvo vožda Karađorđa u Radovanjskom lugu. Kada su ga tadašnji Srbi na čelu sa Obrenovićem ubili i njegovu glavu odneli Turcima u Beogradu da pokaze kooperativnost sa Turcima i da bi plašili se da on ne remeti primire koje su oni postavili. Tako su i naši predstavnici, politički predstavnici na zahtev Brisela i Vašingtona smenili vladiku Artemije sa trona eparhije Raško-Prizrenske, izmišljajući im neke finansijske afere sa mobilizacijom novca koji nikad nije dokazan na sudu. Sa vladikom Artemijom, kao što znate, odlazi i 2/3 monaštva i time se značajno smanjuje uticaj uloge crkve na Kosovo i Metohiju, a samim tim i uticaj crkve na proces rešavanja budućeg statusa Kosova. Dok sam bio koordinator opštine Orahovac, ja sam bio koje sam dosta slušao i osluškivao stavove vladike Artemije, jer su mi oni pomagali da donosim neke važne odluke, jer sam smatrao da je crkva zadnji branik odbrane srpstva i da ispod te crvene linije koje je vladika postavio ne smemo da idemo. Sada se malo vratimo u sadašnju situaciju o enklavi. Sve ljude koji dođu u enklavi, koji čuju reći enklava, a sam pojem enklava asocira na monotonost, učmalost, jednoličnost. I u prvim trenutku to i zaista jeste tako. Objektivni posmatrač, kada dođe prvi put u enklavu, onda ona primeti kada iz albanskog dela grada zađu u enklavu, prvo što primeti stagnaciju života. Se donji deo grada, albanska sredine, kada je jedan novinar pitao kako žive Srbi u enklavama, da bi opisao naš statičan život, rekao je vreme ide, vreme stoji, a kazaljke se na sabtu pomeraju. Međutim, kažem, to je samo prvi privid, ipak život u enklavi je buran. Ovdje se vodi jedna epska, odnosno biblijska borba za srpstvo, očuvanje svete srpske zemlje. I ja bih sada enklavu opisao na drugi način kako je ja vidim. Za mene je enklava jeste najranjiviji deo srpskog naroda. To se najbolje vidi kada dođe do nekog nesporazuma ili trećih reći na relaciji Beograd-Priština. Ono se automatski reflektuje na bezbednost Srba u enklavi. I Albanci se onda u tom trenutku svete Srbima po enklavama srpske. Inače, za mene su enklave i strateški važni istorijski položaj srpskog naroda.
Tako da se sad medicinskim terminom izrazim, ako je Beograd nervni centar nervnog sistema, onda su enklave nervni završeci ili senzori srpskog naroda. Jer svaku uredbu koju je Priština donese, ona je prvo počinje da se provodi iz malih enklava. A tek onda tom uredbom napada centralni deo Kosova, Kosovsko Pomoravlje i sever Kosova, gde žive Srbi u većini. Mi smo kao senzori srpskog naroda iz enklave često puta slali signale Beogradu da neke poteze unapred, ukazivaju na neke štetne poteze Prištine. Međutim, nisam siguran da je Beograd to dobro razumeo, jer se uvijek našao zatečen i tako da su Albanci u svim pregovorima izlazili kao pobednici. Ima sada jedna nova pojava, mnogo mladih ovih dana, mislim, tada je to korona malo usporila, sve više posećuje Kosovo i Metohiju, odnosno naše enklave. I mladi, kada dođu, oni budu ganuti našim životima, oni donose pomoć, dosta bogatu pomoć, provede ovde ceo dan sa decom, i odlaze promenjeni. Svi oni kažu da nakon posete enklavi nisu više isti, da njihovi životi nisu isti, oni se za uvijek veruju za Kosovo i uvijek mu se vraćaju. Ja znam da oni kada se vrate u svojim toplim domovima i u stanovima, recimo u Beogradu, oni neće više ropćati na svoj težak život, što im lift ne radi, što jednog dana, tokom dana nemaju toplu vodu. Jer kada uporede njihove živote sa našim, tek tada vide koliko je njihov život konforan odnosno na nas, i oni se pomalo kada dođe stide to svoje konfornosti kada uporedio svoj život sa nama. Šta još da kažem? Pregovorima. Vi vidite da se ovih dana vode pregovori oko ovih probnih tablica. To je još jedna politička igra i da mogu da vam kažem da to nikog od Srba nije uzbudilo, a ni Albanaca. Ja sam odlazio od albanskog dela grada i oni se kažu da su svesni da je u pitanju igra, da to su to neke takve kombinacije pred izbore i kosovske i srpske i da se to od toga niko nije plašao. Jednostavno svi su znali da će da se završi nekakvim ovakvim kompromisom dobro, koji opet našu štetu. Ja mislim da je Srbija briselskim sporazumom sama sebi otežala položaj u pregovorima ili je nepotrebno dala razne ustupke Albancima. Tako je da dovela sebe u nezavidnu poziciju, da sada mora da se bori za neke stvari koji su sada na našu štetu. Briselskom sporazumu su prethodile ustupci, nepotrebni ustupci i pogotovo dve štetne parole, da bih rekao, prethodne vlasti. Prva je da Evropa za Srbiju nema alternativu, druga, da Srbija više nikad neće ratovati za Kosovo i Metohiju. Jer je prvom parolom Beograd jasno poslao signal Briselu da mu se bezuslovno stavlja na raspolaganje, a drugom parolom je poslao poruku albanskim ekstremistima da mogu nesmetano da nastave sa nasiljem na Srbima i da do toga neće snositi nikakve kaznene konsekvence. Posle toga je usledila po redosled tih događaja briselski sporazum, koji je dodatno ukinuo atribute državnosti Republike Srbije i sada Srbija simulira neku odlučnost na severu, vatrga se, ali kažem, sad smo u veoma nezavidnom položaju i ti pregovori će biti sve teži i teži, jer Albanci imaju veliku prednost, Albanci imaju i podršku Zapada, podršku islamskog sveta i u takvom transferi Srbija ima male šanse da izbori kako vreme, a kamo li neko pobjede. Ja bih samo malo rekao o mladima koji posećuju enklave, koji za mene veoma prijatno iznenađenje. I to znači da Zapad, jako je, kako sam čuo, kupio sve medije u Srbiji, kontroliše medije u Srbiji, nije uspio da promeni svest kod mladih. Rado me što je sve više mladih ljudi protiv ulaska u Evropsku uniju, a skoro 80% njih protiv ulaska u NATO. To samo znači da su oni samo svesni, da su svesni svoje istorije, i to mi daje nadu vratom s Srbima u enklavi. To bi rekli, džaba su krečili. Ja bih još rekao da posle rata mnoge ugledne ličnosti posećivali naše enklave. Evropski čovek, posećan evropski čovek koji sluša svoju vladu i veruje svoje medije, on misli da su
da je njegova vlada, njegova država gledala pravu stvar na Kosovo, što je zaštitila javne nevine Albance od loših Srba. Tako kad se posle tih poseta, posle ratnih, nama je bilo najavljeno i poseta Petra Hanke. Ja sam kao predsednik Srba to očekao prilično hladno. Iako sam nešto načuo o Petru Hanke, ipak ga nisam dobro poznao. Pa sam njegovu posetu prihvatio prilično sa skeptičnošću, ali sam je organizovao po službenoj dužnosti. Ja sam mislio da će to jednom da dođe, odradit ću tu posetu kao i sve posete zapadnih predstavnika i on će otići. Nisam znao da će on ponovno da se vraća, da će on nas da zavoli i da ovaj bre, u nama malim Srbima, ostavljenim, izolovanim, napuštenim u svih, nađe male junake, tekme u stvari prijateljstvo, gdje smo takvi, negdje su zanimljivi obični ljudi, mali ljudi, kao pisa, ali o tome će više moja supruga, pošto je ona u ovom dolazi u Bratovsku, počet prevodila nekom sastavcima, novinarima i sa ljudima, pa ona se vratno ima bolje utiske. Pa dobro, ovaj, Dejan je napisao jedan tekst tako na molbu Doma kulture u Gračanici kada su organizovali jedan skup povodom dodeljivanja Nobelove nagrade Petru Handkeu, što je bio za nas veoma značajan događaj. I Dejan je tada napisao jedan tekst koji ja mislim da u principu najbolje odslikava da kažem tu neku vezu između njega i nas i taj naš odnos koji, kako on kaže u početku, mi smo samo shvatili sve to kao dužnost, da ga dočekamo kao jednog od mnogih koji su dolazili u Orahovac i Veliku Paču. Mi smo to doživjeli, eto, da budemo dobri domaćini, da dočekamo i njega i da tu nema razlike odnosno na sve ostale koji su dolazili. Mi smo bili preterano emotivni, jer mi nismo mogli njega ni da razumemo, ni da osetimo u tom momentu. Te prve posete su bile masovne posete sa puno ljudi. Ovo je bila prva poseta, ovo što sada vidite, on je u autobusu sa ljudima, ženama, preživelima iz sela Peruša, Retimlje, gde su svi muški članovi, osim jednog samo, svih porodica, znači u Retimlju i Peruši, kidnapovani u jednom danu, i onaj film koji ste gledali, tu ste videli sahranu 23 Kostića iz sela Retimlje i Opteruše. I on je tada samo ćutke pratio taj narod koji je, zahvaljujući njemu, njegovom dolasku, dobio obezbeđenje koje je pružao austrijski KFOR. On je pratio to, a došao je, moramo da kažemo, na poziv književnika, pesnika iz Đakovice, Ranka Đinovića, s kojim se on susreo u Beogradu u udruženju književnika i on mu je predložio da dođe na Kosovo i Metohiju. Tada je uz podršku, to je bilo 2006. godine, uz podršku kancelarije, odnosno tada je to bilo, mislim, Ministarstvo za Kosovo i Metohiju u doba Koštunice. Da, i tada smo mi zaista imali podršku, veću podršku Ministarstva za Kosovo i Metohiju, to jeste države Srbije, koja je davala dosta, odvajala dosta novca za ono što je možda najvažnije, a to su ovakva kulturna dešavanja, bila je, da kažem, servis i pružala je ono što i država treba da bude, servis narodu, i to smo mi osjećali u tom jednom periodu. Tada je, znači, država dala podršku i ovom dolasku Petera Handkea, gde su obezbedili i autobus i smeštaj i hranu. Ono što smo mi videli tada, a i to o tome je govorio i pesnik Ranko Đinović, kada se Peter Handke
kada je išao kroz selo Reptimlje i Opterušu Bos, on je time hteo da pokaže da gazi svetu zemlju i da pokaže poštovanje žrtvama srpskim u tim selima. I kada njegov opšti utisak te posete i posmatranja tih teških trenutaka kada te majke, sestre, supruge prvi put stupaju od juna 98. godine, kada se taj pogrom desio, on se desio u takozvanom miru, znači jula 98. On sve to artikuliše kao univerzum bola. Ići će slike ove prve posete, kada je došao 2006. godine, vidite ga u autobusu, ovo je, da. Oni odlaze za, ovo je već u selu Retimlje na groblju, koje je totalno uništeno, vidite, samo jedan grob je tu, ova ograda je sačuvana. I malo ću ove fotografije, u stvari neka idu tako, ali ću se vratiti. Znači, kada je on drugi put došao u Hoču, on je doneo 50.000 evra koje su bile alternativna nagrada Heinrich Heine za književnost, koja je njemu bila oduzeta. Onda su umetnici raznih profila, glumci, muzičari, pisci, književnici, berlinski, skupili međusobnim prilogom, skupili su 50.000 evra, koliko iznosi vrednost te nagrade Heine, koja je njemu bila znači skoro dodeljena i onda oduzeta zbog Srba i zbog njegovih izjava o nama. I onda su oni dali taj novac, onda je on iskoristio, pošto je to zaokupiralo tu kulturnu javnost u Evropi, on je napravio od toga jedan spektakl, tako što je doveo puno svetskih novinskih agencija koje su taj događaj, koje su prisustvovale tom događaju. Znači, tu je bilo prisutna sve televizije, Deutsche Welle, recimo, i tako, mislim, Associated Press, mnoge je sakupio kako bi ukazao svojim prisustvom i tim novcem ukazao na život Srba u enklavama. A opet, zahvaljujući, znači, opet jednoj velikoj vezanosti Ranka Đinovića, pesnika za Veliku Hoču i Orehovac, baš je pala odluka da to budemo mi. Kao najizolovanije enklava. I tada je moj suprug rekao onost u njegovim očima što treba da primi tih 50.000 evra, da takav toliki novac uzme u svoje ruke. I onda mu se samo malo nagao prema njemu i rekao, kaže, pa to je samo mali novac. Ne boj se. Ne boj se, nije to ništa. Znači, to su bili neki prvi susreti, međutim, sledeće njegove posete te su bile sve prisnije, intimnije i bez prisustva novinara. I mi tek onda, a normalno posle su do nas došli i neke njegove knjige, koje, na primjer, nekako nisu, naravno, nisu lake za čitanje i koje su bile malo teže za razumevanje, sve dok mi njega nismo zaista blisko upoznali i osetili taj njegov senzibilitet i tako, tako da je on sobom nama dešifrovao svoju književnost. A vraćam se na ovu sliku sada, ovo je jedno od tih druženja kada on dođe u Veliku Hoču. Uvek je bila prisutna muzika, pevale su se izvorne stare srpske pesme. Evo, ovo je isto u jednom domu. Ovo je kod nas, vidite. On je uvek voleo da čuje, da vidi kako mi živimo, šta nas muči, pažljivo nas slušao.
I družili smo se, atmosfera je bila opuštena. E sad možda pustiš ono isetno kako ko priku. Ono što je, što bih pomenula još pre nego što pustim kratak jedan video sadržaj koji sam pripremila iz naše arhive, na primjer snimak o njegovog obraćanja kada predaje tu tih 50.000 evra Dejanu i Dejanovo obraćanje nakon što je primio taj novac, odnosno zahvaljivanje. Htjela bih samo da kažem jednu stvar. Mi ovdje, znate, živimo zadnjih 20 godina u ovoj takozvanoj, da kažemo, enklavi i kako je Dejan objasnio, mi smo i doživjeli smo i taj 17. mart 2004. godine kada smo bili svi se skupili ispred crkve, a nemamo gde da odemo i tako. Znači, doživljavali smo puno toga i imamo često običaj da kažemo da smo mi 100 puta umrli do sada i da više nam uopšte nije problem da ćemo živeti ili umreti. A to je, da kažem, dobro za duhovni život ljudski, ali tako kroz doživljavajući sve i u toj neizvesnosti za, recimo, goli život i opstanak, mi smo se pitali u nekim momentima da li, kada vidimo da se enklava osipa, da Srbi odlaze da prodaju, da dolaze Albanci u srpske kuće i tako, u srpski deo grada, mi smo se pitali da li ćemo mi biti svedoci opstanka, odnosno svedoci Vaskrsa ili propasti naše. Ali smo uvek smatrali da je naša uloga nije mala, nego da je u stvari velika uloga i da smo mi samo, da kažemo, neka refleksija mnogo velike bitke koja se odvija iznad nas, možda negde u podnebesju. Ali da smo jako važni, jer se ta bitka odvija zbog nas koji tu živimo i da dok je nas i dok borba traje, ima šansi i za pozitivnim ishodom. E sad, kada je poslednji put bio ovde kod nas Peter Handke i bio je baš kod nas ovde, spremili smo jedno druženje, kada smo ga pratili, bilo je kasno i on je ostao sa mnom u dvorištu i hteo je samo da mi kaže nekoliko stvari. A najvažnija stvar od toga je bila da je podigao glavu prema nebu koje je bilo zaista vedro i zvezdano aprilsko nebo, toplo veče, i rekao je: "Znaš, hoću da ti kažem, hoću da znate da je ovo univerzum i da vi nigde ne treba da idete, ne treba da idete u Njujork da biste našli univerzum. On je upravo ovde gde vi živite." Mi smo to, znate, to je nešto što smo, na primjer, mi osjećali. I u tim našim razgovorima razmišljali smo često, 19 zemalja se sruči bombama na jednu zemlju zbog jedne teritorije koja svakako nije obična teritorija, nego da je tu nešto što ni sami oni ne znaju šta možda, koji su se sručili na nas, ali da je mnogo važno. Nama je jasno, Kosovo i Metohija je sveta zemlja i mi smo dužni da ga očuvamo. I ja sam mu na te reči samo rekla: "Znam." I rekla sam da mi zaista nemamo uopšte potrebu da napuštamo Orahovac. Jedino odemo s vremena na vreme da malo zbacimo sa sebe teret života u enklavi i da udahnemo neki drugi malo svežiji vazduh, ali da smo ovde apsolutno srećni i ispunjeni. I njemu je to bilo milo
što je on video da mi to razumemo i da s tim što mi to razumemo da je nama život mnogo lakši ovdje. Petar Handke u Orahovcu i Velikoj Hoči. Odlomci iz naših sećanja. Uvijek će biti Kosova i Kosovo će uvijek postojati. Kosovo wird immer leben in den Herzen der Slavi, der südslavischen Völker. Uvijek će živjeti u srcu južnoslovenskog naroda, Kosovo. Und das wird fruchtbar sein. I kaže, to će mi donet plodove. Und das wird nie Gewalt hervorbringen. I to nikad neće sile donet. Aber eine andere Gewalt, die der Poesie. Ali drugu silu poezije. Da. Kosovska ideja. Za mene nije politična ideja. Nije politična, kosovska ideja za mene nije politična ideja. Za mene je... To je ideja duše. To je ideja duša, sad ide ideje de zele. Zele, to je sve. Bravo, hvala. Hvala. Und es war schon mehr als ein Hügel, vielleicht sogar ein Berg, heute hier stehen zu können. Nije bilo samo brdo, možda i planina, da bi mogla da dođem ovdje, da bude za nama. Wir wollten was. Ich wollte. Nicht noch Nachdem ich gehört hatte im Deutschlandfunk in Berlin, na radio u Berlinu, dass der Präsident Milosevic in den USA Präsident Milosevic u Ameriki, von der Außenministerin Ulbricht heißt sie, od ministarke spoljnih poslova Ulbricht, zove se ona, empfangen wurde mit dem Satz, sa rečenicom, da kommt der Abraham Lincoln von Jugoslawien. Evo dolazi Abraham Lincoln iz Jugoslavije. Man muss wissen, dass Abraham Lincoln der beliebteste und berühmteste Präsident Amerikas war. Mora da se zna da je Abraham Lincoln bio najdraži, najmenjeni Präsident. Das sollte er also nun darstellen für Jugoslawien. To sam htjela da vam kažem za Jugoslaviju. Da ging nicht viel Zeit aus den Bergen, aus den Wasser und aus den Bergen herunter, als er plötzlich ein Verbrecher, ein höchst krimineller politischer, der ins Gefängnis gehört und der da auch zu bleiben hat, i da ga zatvore i samo da... To je jedan razlog o te kuknjave što ja ne mogu da podnesem. Dann gibt es noch einen zweiten Grund, der ist, ich habe drugi razlog, im Staatstheater in Hamburg ein Stück von Handke gespielt. Ich kannte Handke nicht, habe ihn nie gesehen, sah ihn auch erst vor kurzer Zeit zum ersten Mal. Ich habe mich gerade einen Komando aus Handke auf Hamburg, an der nicht schon wieder dugo. Also in diesem Stück, das hieß Über die Dörfer, gibt es eine Rolle von einer alten Frau, die 90 Jahre alt ist. Hey, komm, und, zove preko sela, ima jedna uloga, jedne žene koja je preko 90 godina. Und auf dem Friedhof steht, wo alle ihre Lieben, ihre Toten liegen. I stoje na grobju, pored njenih dragih mrtvih. Und erzählt ihnen die nicht verständliche Gegenwart, die jetzt auf der Erde ist und die ganz anders ist als die. Ich habe nicht mehr sadašnjost sada na zemlji, in die sie hineingeboren wurde. U kojoj je ona rođena u tome. Objašnjavam recimo današnju sadašnjicu u kojem ona... Das war für mich ein ungeheures Material. Za mene je bilo to veliki materijal. Das Wenn hier einer einen Preis im Namen Heinrich Heines verdient hat, dann ist es Peter Handke. Euch allen Dank.
Scheiße, wo ist die? Ja, ich hab nachgedacht. Ja sam zahvalan po prirodi. Po prirodi. Ali sam zahvalan posebno da mogu biti u Velikoj Hoči, Rohavac, tam tudi. Velika Hoča je malo selo, ne Velika Hoča je veliko mesto. Tako zvani svet je u Velikoj Hoči zaista pravi svet. Ako ne bude Velike Hoče, onda je svet stvarno takozvani svet. Ja sam zahvalan svim meštanima Velike Hoče na istoprimstvu. Gostoprimstvu. I se zahvalam svim meštanima Velike Hoče, što su ostali da žive ovde. Posebno da su ostali i da žive ovde. Posebno se zahvalujem Ranku. Gde je Ranku? Ranku. Bez njega ne bismo ni bili ovde. Velika Hoča znači na starom jeziku mnogo ljudi. Otaca, ljudi. Ja imam jedno drugo ima za Veliku Hoču. Ime. To ime je moja želja. E to ime je Velika Deca. Ima treće ime danas za Veliku Hoču. Selo ispod neba. Hvala. Hvala za Veliku Hoču. Pitaći o tebi. Pogledajmo vam. Hvala. Hvala. Kennen Sie noch einmal Foto, noch einmal, wie das so viele Foto. Ich würde mich im Namen von den Bürgern von Velika Hoča bedanken an Peter Hanke für diese Donation, für dieses Geld. Zahvaljujem se što jedan tako veliki svjetski pisac u ovom evropskom metežu uopšte uspio da upozna jednu malu srpsku enklavu kao što je na Kosovo i Metohiji, kao što je gornji deo Rakovice Velika Hoča. I bedanke mich dem großen Dichter, dass er in diesem europäischen Haus ein kleiner Ort und ein Kosovo kennengelernt hat. Zahvaljujem se što je ovom donacijom, koja je nesumnjivo najveća novčana donacija koja je nama stigla, što nam je vratio veru u Europu, što nam je vratio veru u hrišćansku Europu. I bedanke mich für diese Gelddonation, das ist die größte Gelddonation, die wir irgendwann bekommen haben. Diese Donation gibt uns das Glauben zurück an Menschlichkeit und an Europa, christliche Europa. Danas su mnoge evropske zemlje, mnoge vlade, mnoge nevladine organizacije raznim rezolucijama i uredbama preuzeli obavezu da štite ugroženo stanovništvo na Kosovu i Metohiji. Heutzutage sind verschiedene Organisationen haben eine Rolle benommen, die Bevölkerung auf der Kosovo zu schützen. Gospodin Petar Hanke je to radio sam, njegova na to ne obavezuje ni jedna rezolucija, nego samo njegova ljubav prema ljudima i njegovo veliko srce. Diese Organisationen haben nach Resolutionen gehandelt und Herr Hanke hat gehandelt nach seinem Herz. Zato mu ja u ime svih Srba čestitam, može uvijek biti večiti prijatelj, večiti prijatelj Srba. Ja sam čuo da ga ove zovu novi ovaj kako bi rešio. Ima. Nemanja. Ovaj Gete. Novi Gete.
Also ich habe gehört, das man ihn schon nennt, neue Goethe. Ja. Und bedanke mich den Namen von allen selben. Ich wollte nur sagen, dass wir nur ein Teil des Geldes behalten wollen, um eine Stiftung zu gründen. Diese Stiftung wird den Namen Peter Hanke tragen. Und dass wir dienen der verarmten Künstler, die Velike Koče besuchen und Kosovo besuchen. Noch einmal bedanke ich mich. Jetzt hat diese Belastung übertragen auf ihn. Aber ich werde zusammen mit meinen Bürgern, mit der Kirche, uns vereinbaren und das gleichmäßig zu verteilen. Dass es nicht Künstler gibt. Es soll nicht Künstler geben, nicht Schriftsteller, das könnte ich geben. Noch nicht darüber, dass sie da Pissima. Nicht nur, keine Künstler Geld geben. Aber nein, Pissima. Dajte nam pokloni svoj na metoki. Naši svoj na metoki. Katalog. Hvala, hvala da molim. Svako je dobro upravo. To su ti neki kratki inserti koji dočaravaju eto tu posetu i tu njegovu, da kažemo, prvu zvaničnu poslu pred mnoštvom novinara. Samo da nešto kažem o vezi Petra Hanke. Dejan bi nešto da dodao samo. On je, nažalost, od kada je dobio Nobelovu nagradu, proglašen osobom rata na Kosovo i ne može da dođe, mada jako želi da dođe. Kada je dobio Nobelovu nagradu, mnogi naši novinari iz Beograda su na... zvali da koji sam letao njemu ne može da piše da se piše tako srpski medij. Taj čovjek za nas on je štitio Srbije i mi moramo da štitimo. Imamo mnogo fotografija i snimaka gde je to ležana atmosfera opuštena, ali to izbjegamo da dajemo novinama kako ne bi neko zloupotrebio. Pa kaže, pošto je on štitio nas, mi moramo da štitimo njega. I nešto tu arhivu čuvamo i evo sad vama su prikazali samo jedan deo. Mi smo, znate, primali udarce kao narod. Naprimer, Srbi na Kosovu i Metohiji primali su udarce kao Srbi na Kosovu i Metohiji. Jedino je on sam primao zapadnih medija svakodnevne klevete. Znate, ono što smo mi trpeli zajedno, on je trpeo sam i to je neverovatno. Mi smo osetili to kada je došao jedan novinar, pošto je on dobio Nobelovu nagradu, samo to što je on sa nama lepo razgovarao, što smo ga mi lepo primili, što smo mu rekli istinu, on je to sve lepo izvrnuo, odgovaralo. I opet je Peter Handke ispao kao negativac, a mi kao neki, tako da kažemo, nebitni ljudi koji, eto tako, bez veze, on je tu došao i tu je zalutao, a mi nemamo pojma ni o čemu. Nije on starleta da se o njemu piše na taj način. On je zbog Srba mnogo postradio, on je štitio Srbe, i mi Srbi moramo štititi njega, jer je nakon zbog nas pretrpio brojne kritike. On je zbog nas stavio, kako se kaže, svoju karijeru, dovio pitanje i Nobelov nagradu i tako kažem i dosadom. I zato mi Srbi bi trebali njega da štitimo i da ga uvažavamo. I samo da kažem da ovih dana počinje premijera filma Čekajući Hanke, reditelja Gorana Radovanovića po Evropi. I vi ćete kroz taj film možda i dodatno moći da vidite da steknete utiske o njegovom boravku u Velikoj Koči. Mislim da je dokumentarni film. Dokumentarni je, on je, Peter Handke je, da kažem, njegovo ime je iskorišćeno da on prikaže kako žive Srbi u Velikoj Koči
ovaj, i Orahovcu. Tako da... Da ćete uskoro biti u Srbiji, trenutno po Evropi se prikazuje. Ja sam Kantar Đorđe, YouTube kanal Kolibri Kalimero, ja ću stavljati najobičnije pitanje. Kako živite? Kako vam je ekonomsko stanje tamo? Da li živite pod nekim pritiskom? Šta se dešava uopšte stvarno s vama ili kako se informišete uopšte? Pa živimo već 20 godina pod izvesnim tenzijima. Ne mogu da kažem da živimo pod strahom. Čovjek mora se plaši nekoliko dana, meseci, a ne može 20 godina se plaši, tako da čovjek prosto ogugla na ovaj način života. A kako živimo ekonomski? Pa ovaj bre, možda bi to bilo, eto, dobro ste mi dali ideju da kažem da bi možda država Srbija trebala da bolje rasporedi sredstva iz budžeta koje se izdvajaju za Srbe. I ovde ima dosta socijalnih razlika od ljudi koji primaju veće lične dohotke, od ljudi koji žive samo od minimalca, koji iznosi svega oko 90 evra. Čuo sam da su u Srbiji povećana najniža cena rada, bilo bi dobro da to bude povećano i Srbiju na Kosovo i Metohiji, kako bi ako živimo od istim uslovima, onda snosimo isti teret, onda da budemo i financijski, bar približno isto situirani, kako bi ovaj, bar to bilo, kako se bar po to pitanje ne bi delili i kako bi postigli veće jedinstvo. Jer kaže, postoje velike socijalne razlike, nema ekstremno siromašnih porodica, ali ima porodice koje veoma teško žive. A kako živimo? Pa mi smo negde sada, ovaj, ja uvek kažem novinarima, kada pitaju, došli smo do kraja, ovo upravo se rešava status Kosova, ja kažem ne, došli smo na početku. Jer smo mi uvek govorili strancima da je povod za rat na Kosovu, borba za teritoriju, a ne za nekakva ljudska prava. Mi smo prošli i ovaj, onaj standarde pre statusa, pa standardi i status, pa sve to. Sada su pale maske i svi su skinuli rukavice i maske i svi kažu i ovi pregovori se samo vode za teritoriju. Tako da kažem da se moralo da se desi bombardovanje, moralo da prođe ceo ciklus da se mi vratimo na početku. Tako da smo ponovo na početku, s tim što je naša pozicija srpska mnogo slabija nego na početku i što Srba sve manje i manje ima na Kosovo i Metohiji. Inače, živimo u očekivanju, čekamo, što kažem, ja bih naš život upisao kao tavorenje. Tavorimo to na jednom mestu i čekamo raspored događaja oko Kosova, odnosno budući status, jer nam od toga zaviši život i perspektiva i naš dalje opstanak ili, ne daj Bože, odlazak sa Kosova i Metohije. Hvala vam puno. Baljaševići, recite mi, molim vas, s obzirom da zapravo očigledno je da kontakti, znači i sveta, kao što je naravno jedna izvanredna ličnost, kao što je Petar Hanke, Nobelovac, pomogao vama u izražavanju jednostavno i izloženju stanja kojem se nalazi taj deo Kosova i Metohije, odnosno života u enklavi. Kako vi vidite, kako bi to mogao društvo u Srbiji, znači srpski narod, na koji način pomoći Srbima na Kosovo i Metohiji, a da to ne mora da bude striktno preko državnih institucija? Na koji način bi to bilo prihvatljivo narodu dole? Šta bi on zapravo najviše želeo u ovoj situaciji? Koju vrstu podrške? Da li bi to trebalo da bude informativno? Da li u kulturnom smislu? Da li pomoć deci? Toliko je zapravo mogućnosti, a iskreno ne vidim ni jedan način, odnosno ni jednu mogućnost od tih da se trenutno odvija. Pa ja se uvek počinjem da se bavim problemom od uzroka. Uzrok našeg sadašnjeg stanja je, nažalost, izgubljeni propagandni rat. Mi smo prvo izgubili propagandni rat, pa onda sve ostalo. I sada ovi ljudi iz kulture, javne ličnosti, ja bih od njih, recimo, intelektualci Srbije, od njih zahtevao da ako može, bar malo popravi sliku o nama, kažem, to je skoro nemoguća misija, jer je ta propaganda učinila mnogo da mi Srbi budemo ucrnjeni u svetu i posledica toga je naš težak život. E sad, kako bi oni to mogli? Pa svako na svom radnom mestu, na svojim pozicijama, bilo da su ovdje na stranstvu, da pokušaju da sliku o nama poprave, a sa tome popravit će se naš ugled u svetu i naši uslovi života. To je, mislim, najvažnije. Drugo ne vidimo. Češ ti nešto? Da, ja sam htjela samo da kažem, na primjer, Kosovo i Metohija se i od naših vlasti tretira više kao humanitarni problem.
jer tako oni pristupaju Srbima. To je, znate, vrlo ponižavajuće za nas koji ovde živimo, jer na Kosovo i Metohiju, mislim, to nije humanitarni problem, već je to politički problem. I nama, kada je predsednik Vučić došao i delio one ovce i koze tamo po Gračanici, znate, i to lično, kao neki spasitelj, kao da nama život zavisi od dve ovce ili od koze, nego nam zavisi od njegovog ponašanja pred međunarodnom zajednicom, pred svetom. Znači, nama je potrebna politička podrška, a ne te koze i ovce. Jer mi kad imamo političku podršku države Srbije i celokupnog srpskog naroda i taj stav da jednostavno Kosovo i Metohija je deo, najvažniji deo Srbije i da to ne postoji nikakav kompromis koji treba da se pravi kada je Kosovo i Metohija u pitanju. I to je ono što nama vraća i dostojanstvo i materijalno stanje i stabilnost, stabilan jedan život. Znači, nama ne treba tako jedan ponižavajući stav cele države i celog srpskog naroda da Srbe sa Kosova i Metohije tretira kao neke jadnike kojima treba dati nešto da bi oni bili zadovoljni, a njihova savest umirena. Nama treba Kosovo i Metohija u srcu svakog Srbina i da ga, kao što kaže Dejan, svuda gde su, znači na svojim pozicijama, šta god da rade, da budu najbolji predstavnici srpskog naroda i da budu diplomate gde god da su, ali da budu čestiti, časni, pošteni i da na taj način poboljšavaju i naš položaj ovde i položaj cele Srbije i pred Bogom i pred svetom, što se kaže. Miroslav Topalović, Media Group 011, pre svega da vas pozdravim. Moje neko pitanje je vezano za Olivera Ivanovića. Još malo pa 4 godine od kako je Oliver Ivanović ubijen. Kako ste vi doživjeli to ubistvo u tom trenutku i pa, ja sam poznao lično Olivera Ivanovića, nisam se baš uvek slagao sa njegovim stavovima, jer sam mislio da nekad kao pragmatičan političar suviše povlađuje zapadno, mislim, suviše moderan za moje shvatanje stvari politike na Kosovu i Metohiju. Ali sam ga cenio kao čoveka koji je uspeo da sačuva Sever Mitrovice. Ja mislim da je on kao takav, kao autoritet, smetao mnogima i Beogradu i Prištini, jer nije bio član srpske liste, recimo nije bio pod direktnim uticajem ni Beograda ni Prištine, a niko ne voli čovjeka koji solira. Tako da je on sam time što je solirao doveo svoj život u opasnosti i na kraju završio kako je završio. Mene je žao jer mi smo izgubili jednog vrstnog političara, takvih je sve manje na Kosovo, on je bio modern političar koji je znao jezike, koji je znao albanski jezik i koji se prilično dobro snalazio u pregovorima i sa međunarodnom zajednicom i sa Albancima. I sad, ko stoji iza njegovog ubistva, ja mislim da se to nikad neće otkriti, da su to velike stvari i veliki igrači u pozadini. Ne smijem da kažem i ne znam ko bi mogao da stoji iza njegovog ubistva i to će, mislim, da ostati tajne do kraja života, što znam. Toliko njemu, ako imaš nešto... To ništa, mogu da kažem da eto, ono što znam da su ga Mitrovčani zaista voleli, čak i oni koji se sa njim politički nisu slagali, niko nije mogao da kaže da Oliver Ivanović nije dobar građanin Mitrovice, da nije pošten čovek i dobar komšija. Tako da... On je išao Mitrovicom i svi su ga pozdravljali sa osmehom, jer je on svakom nešto dobro učinio. A evo mi se konkretno sećamo kada smo bili u potpunom okruženju i kada su Srbi mogli da dolaze samo određenim danima humanitarnim konvojima koje su pratila oklopna vozila KFOR-a u početku, pa posle UNMIK policija. Dešavalo se da neki naši Srbi nekako zakasne na taj konvoj iz Orahovca i Hoče i da ostanu u Mitrovici. I onda oni zovu sveštenika Milenka Drgvićevića, kome sam ja
tamo pomagala u kontaktu sa KFOR-om i zovu recimo negde oko 7 sati uveče. Nama je već to problem i nemamo, nismo imali komunikacije telefonom, nego mi moramo da idemo u sred noći na punkt KFOR-a pa da ih molimo tamo, a oni vojnici ništa ne razumeju, pa dok mi dobijemo komandu, dok, znači vrlo teško je bilo za nas da organizujemo to. I onda bih im ja rekla, mi ne možemo da vam pomognemo sada, morate da prenoćite. Ali može da vam pomogne Oliver Ivanović, idite kod njega, javite se njemu. I verujte, za 2 sata ti ljudi bi bili u Hoči i Orahovcu. On je koristio svoje veze koje imao sa KFOR-om, sa Francuzima, i Francuzi bi dali 2 do 3 oklopna vozila, smestili sve te ljude. Onda, na primjer, svi naši ljudi koji bi se tako zadržali ili su bili na putu iz Hoče ka centralnoj Srbiji, ali moraju da prenoću u Mitrovicu. U Mitrovici on je uvek obezbeđivao smeštaj u bolnici, studentskim domovima, tako. Znači, niko od naših ljudi nije imao nikakvih neprijatnosti. Vi sada nemate takvog čoveka u Mitrovici. Nema čoveka koji uopšte ima osjećaj za potrebe naroda. Tu su samo, da kažem, ljudi koji imaju jednu kliku oko sebe i tako oni... da ne ulazimo dublje, sve je jasno. Ja bih htio da spitam samo nešto, vi ste to rekli, ali hajde da pojasnimo, to je sad bar nama ovde, da tako kažemo, najaktuelnije, odnosno gledalcima je to najaktuelnije. Vi ste jednu trenutku rekli da ono što je negde i bilo jasno onima koji su malo upućeni u situaciju, da je ova situacija sa tablicama u stvari predizborna kampanja, prosto kako Kurtijeva, tako i Vučićeva. Da li sam vas dobro razumeo ili nisam? Ne, dobro ste razumeli, da. Nažalost, skoro svakog nesporazuma i svakog pregovora u Briselu mi izlazimo kao gubitnici i sve gore i gore živimo, ono se sve gore loše održava naše živote. Tako da smo i ovaj put očekivali da to bude nešto na našu štetu. Tako da mislim da i ovaj, iako ga zovu kompromis, to je loše, jer mi smo time Kosovo dokazalo da sa Srbijom razgovara na ravnopravnoj nozi kao dve nezavisne države. Znači, ako važi reciprocitet, to znači da je Beograd skoro priznao da Kosovo ima iste ingerencije kao i država Srbije, kad može donosi takve odluke. Tako da je još jedna pobjeda Kurtija i ja kažem da će sve više i više biti ovakve pobjeda, jer su mi briselskim sporazumom sami sebi suzeli manevar za pregovore, tako da smo došli do zida, i tako da kažem da će biti sve teže i teže, i da će, kažu da je Vučiću pozdilo zbog Kosova, da se loše osjeća, ali ja mislim da će doživjeti još više jednog Dauda u sledećim pregovorima, jer, kažem, Priština veoma uspešno koristi sadašnju prednost koju je dobila briselskim sporazumom i podršku koju je uživa od strane sveta, pre svega od najmoćnijih zemalja Zapada, ali i od muslimanskih zemalja poput Turske. Ja bih još jedno pitanje. Negde ste delimično to odgovorili, ali volim da vas pitam ljudski. Ja sam nekako sa našim analitičarima bio u kontaktu kad se ovo dešavalo, ljudi su bili euforični, svi su se radovali, evo sad ćemo konačno barem da se vratimo ili da im pokažemo zube i tako dalje. Međutim, desilo se šta se desilo, što ste sami rekli, nažalost jedno veliko razočarenje, izdaja, po ko zna koji put. Moje pitanje je ljudski, kako se vi u toj situaciji osjećate jednostavno kada vas vaša matična država prosto pokazuje nemoć i jednostavno pred onima koji su izgubili rat 99. godine i koji zapravo, usudio bi se reći, ne postoje bez podrške nekih velikih sila, nas ponižavaju sve više i više. Ja sam čak, evo sad, sticajem okolnosti bio na, mi smo snimali divno osvećenje, ne crkve, ne hrama zapravo, nego jedne divne freske u crkvi u Kaoni, gde su oslikani i novokosovski mučenici. Pa između ostalog, među njima je bio i Đorđe Martinović, vi se sećate slučaja Martinovića.
Ja zašto ga spominjem? Zato što nekako od tada do danas osjećam da smo sve više i više poniženi nekako. Kakav je vaš stav, lični stav po tom pitanju? Zanemarimo politiku i nego prosto kao ljudi, kako se osjećate? Pa mi smo ove enklave koje su najistraniji deo Srpstva i najjužnije i najizolovanije, već oguglili na ovakve pritiske Prištine. Mi smo odavno već, kako da kažem to, uslovno rečeno, integrisani, silom prilika integrisani u kosovsko društvo, ili kako to stranci vole da kaže, prihvatili smo novu kosovsku realnost, jer nemamo snage. Ali sam očekivao da će sever Kosova da se drži kosovsko pomoravlje, da barem one odbrane neke atribute državnosti, da barem one, jer oni imaju neku specifičnost odnosno na nas, jer se oslanjaju na državu Srbiju i u mnogoj su bolje poziciji, strateški bolje poziciji odnosno na nas, jer im iza leđa, odnosno oslanjaju se na državu Srbiju. Tako da mi, nas to nešto ne pogađa, mi smo se već odavno vozimo na kasa tablice, već odavno imamo kosovska dokumenta dupla i sve, odavno nam piše u ličnim kartama državljanstva Kosovar, ali sam kažem, žao mi je da to moraju da ovih dana doživljavaju i Srbije sa severa Kosova. Nešto dok je sever bio jak, mi smo živjeli mnogo opuštenije, jer je glavni udar albanskog ekstremizma bio smeren na sever kao na neosvojivi deo srpskog naroda, pa su nas malo enklavi zapostavili i mi smo živjeli opuštenije. Međutim, kako sada polako pada sever, sada mi više nemamo na koga da se slonimo, jer sever je nekad znao, kako da sad izrazim, poput, ja sam često puta gledao opstanak, kad životinje lavije napadnu, recimo, košutu, ona da bi odbranila svoje mladunče, ponekad glumi da je ranjena i napada ili iskivira. Tako je nekad i sever znao, kad napadnu ovaj klavu, da on tamo uzvrati nekim napadom na Albanci, onda bi se opet pažnja Albanaca sa nas, enklave, južna enklava smrla ka zapadu, i bi tako na taj način sever nas spašavao. Viđi, sad više nema snage da radi to. Nažalost, i on polako se sve više integriše u sistem Kosova, i meni je žao što je to tako, ali eto, oni sad malo doživljavaju frustracije, kažem, zato sam ja rekao da su enklave senzori. Mi prvi osetimo odakle duva vetar i prvi alarmiramo sever i Beograd, šta Priština smera, i oni počinju da sprovode uvek neku uredbu od najslabije tačke Srpstva, to su enklave. Ali, kažem, uvek su, nažalost, političari u Beogradu zatečeni, nespremni i u pregovorima izgube i ono što ne bi trebalo da izgube. Ali mora da se napomene i to da je Beograd srušio sever. Da. Da. Mislim, počev sa prethodnom vlašću koja je poslala žandarmeriju na barikade srpske da ruši i da vrši i da prokope na onim alternativnim prelazima koje su Srbi koristili napravi. To je bilo prvo, a onda sa dolaskom bivših radikala i izdaje je bila totalna. Sever je uništen. Svi ljudi koji su došli, koje je narod birao na severu, su smenjeni preko noći i dovedeni su drugi. I najbolje odslikava stanje na severu jedna rečenica jedne starije mitrovačke gospođe koju sam čula, jer u razgovoru sa njom rekla je ovako: e, moj sine, kaže, sklonili su one koje smo mi birali, a došli su oni koji su hteli. Kada je ona rekla došli su oni koji su hteli, znači da niko pošten tu nije hteo da dođe. Posle ubistva Olivera Ivanovića i svega toga, niko ne želi da bude, pošten čovjek ne želi da bude u takvoj vlasti, jer ne želi da bude deo izdaje. A ti ljudi su jadni tu samo da pokrivaju tu izdaju, oni su obične marionete, oni ne znaju čak ni da se suoče u razgovorima sa međunarodnom zajednicom, da kažu svoje mišljenje, da nešto osete. Ne, oni samo čekaju šta će vođa da im kaže. Znači, nemaju svoje ja, nemaju ništa, žao nam je što je to tako. Nas to najviše boli ovde, razumete, u enklavi. Još svi ljudi su, verujte, svi pošteni ljudi su skrajnuti na Kosovu i Metohiju i iz politike. Prvo, što je to ponižavajuće mesto sada za Srbe, jer niko pošten neće da sprovodi ovakvu politiku države prema Kosovu i Metohiji.
I ovaj druga stvar, nisu ni poželjni. Jednostavno nisu poželjni. Takvi ljudi remete ovaj tok koji vodi ka potpunoj predaji Kosova i Metohije. Kažite mi, postoji naracija da već decenijama unazad Beograd šalje najgori ološ na Kosovo. Koliko sam razumeo, vi se slažete sa time zapravo. Da mi nemamo kvalitetne političare i kvalitetne ljude koji dolaze iz Beograda i koji su, da tako kažem, ovaj neka spona Beograda i Kosova i Metohije. Pa da, kada recimo, futbolski rečeno, kada hoćeš da izgubiš u takvicu, ti na teren izvedeš najloši, najgori tim. Tako i Beograd, mislim da namerno bira ljude u srpskoj listi koji nemaju ni političkog kredibiliteta, ni nekog iskustva političkog, niti intelektualnog kapaciteta, ali su poslušni. Ljudi ih nazivaju političari na daljinska upravljanja. To su produžena ruka SNS, odnosno, kako ih zovu, čerka, stranka, SNS. I oni su podobni za manipulaciju i poslušni. I zato su sada, kažem, oni vode tu politiku, odnosno sprovode politiku Beograda koja je, nažalost, pogubna po nas. I ja bih samo dodala, znate, ovo što se dešavalo ovih dana na Jarinju i Brnjaku, baš smo to komentarisali nedavno sa nekim prijateljima, neko od njih je sa severa, neko je živo na severu i tako, i sad kažu, eto ti ljudi su tamo, hladno im je, oni su na barikadama, eto nikog to ne zanima. Moj komentar je bio, pa nije tako, nego mi sada znamo da to nije taj narod na tim barikadama koji je bio onda, znate, kada su pokazali prvi put taj veliki otpor na barikadama. Ovo je slomljen i poslušan narod koji su tu po službenoj dužnosti. Znate, nije to kada su prvi put ustali ljudi na severu, da odbrane, da se sever integriše u takozvano Kosovo. Tada je sav srpski svet bio ganut tom borbom Srba i ja znam ljude koji dolaze recimo iz Kanade, iz Amerike na 15 dana i oni odvoje 1 do 2 dana samo da siđu na barikade, da podele to sa Srbima i da im pruže podršku. Znači, bili smo toga svedoci. Sada ljudi znaju da to nije borba srpska, nego da je to jedan performans ljudi na vlasti, nažalost. I jedno pitanje da malo promenimo temu. Kažite mi, rađaju li se deca? Kakva je situacija? O, Bogu hvala. S obzirom da živim u enklavi, ja radim u školi u Velikoj Hoči i evo prvi razred ima 9 đaka. Znate, u selu sa 500 ljudi mi imamo oko 50 đaka u osnovnoj školi. To nije mnogo. Nije to mnogo, ali nije ni malo. Sigurno, jer postoje selo u centralnoj Srbiji gdje su škole potpuno zatvorene ili gdje ima jedno ili dvoje dece. A ne žive u ovako teškim uslovima. Kako kaže Dejan. To je situacija u Hoče. Kako je situacija u Orahovcu? U Orahovcu je mnogo gore situacija. Vi sigurno znate da je selo Velika Hoča etnički čisto srpsko i tamo ljudi žive mnogo opuštenije. Dok u Orahovcu situacija je mnogo napeta. Mogli su se Albanci kupovinom jeftinih srpskih kuća doselili u naš deo grada i mi sad uslovno zovemo srpski deo grada, a on više nije srpski, više je multietnički, jer dosta broja Albanaca živi u srpskom delu. Ima tu i Roma, Škalija, Egipćana, jedna multietičnost, ali su Srbi najugroženije zajednica. Nema nekih ekstremnih, sad da kažem, drastičnih nekih kršenja ljudskih prava kao ranije posle rata i nema nekih ozbiljnih incidenta poput ubistva i zapaljenja srpskih kuća. Ali ima pljački provela u srpskim kućama i to onim staračkim i samačkim domaćinstvima koji su najranjivija kategorija srpskog stanovništva. Ti stari ljudi zbog slave pokretljivosti, oni su laka meta napada, pa često puta budu pljačkani i provaljivani.
Ali najgore od toga što ima dosta verbalnih incidenata, mnogi Albanci polaze nepotrebno kroz srpski deo grada i ponekad nam dobacuju po nacionalnoj osnovi, a to je teško dokazati policiji, jer kako da je prijaviš takav incident policiji kada ona ne može da otkrije ni počinioce kada napravi neko delo za koji postoji korpus delikti, na primjer upaljena kuća ili polupan auto, gde je provalnik ili napadač ostavlja tragove. A kako prijaviti onda verbalni neku uvredu? To je veoma teško. Mi smo pokušali da prijavimo policiji Kosovsko, ona kaže, ulica je javan put, svako ima pravo da prođe i možda ste vi nekad provocirali, možda ste vi dali povoda. I kažem, ponekad ta verbalna uvreda više boli nego zapaljena kuća. Ali kažem, znači stanovnici se i stanovništvo, odnosno građani, i pribojavaju u zadnje vreme da prijavljaju takve slučajeve, pa onda izgleda da incidenata na Kosovo ima manje nego što je to realno. A izbjavljaju da prijavljaju zbog toga što se plaše od osvete Albanaca. I da policija sigurno neće da pronađe počinioca, a oni će zbog toga da ponovo biti meta napada. I tako kažem, onda ispada da situacija na Kosovo je relativno stabilna, sve manje incidenata, a u stvari postoji strah kod Srba da te incidente prijavljuje kosovskoj policiji. Ja bih vas još zapitala, šta biste vi zapravo savjetovali evo nama ovde? Kako bismo mi u ovom momentu mogli da pomognemo dole u bilo kom smislu? Da li je to, kao što sam rekla, prezentovanje na kraju kraja informacija koje dolaze sa Kosova i Metohije, ili je to bilo koji drugi moment koji bi eto bio značajan, uzimajući obzir da ne treba, naravno da ne treba da se gleda to kao humanitarni problem, ali svejedno verujem da i ekonomski problemi nisu mali dole, tako u tom smislu, šta biste vi savjetovali, šta biste vi, bilo što vam je na umu, molim vas recite, jer je očigledno za sve nas, a na, verujem i za slušalce, gledalce, to uvek informacija. Pa ja sam na ovo isto pitanje odgovorio ekonomskom timu Vlade Republike Srbije na čelu sa Nenadom Popovićem, koji je tada dolazio da vidi život u enklavi i da vidi šta je najpotrebno ljudima da se pomogne. Međutim, to što sam ja tada predlagao sad je nemoguće postati briselskom sporazumu. A ja sam imao ideju da velike korporacije, uspešna preduzeća u Srbiji, otvore u enklavama male svoje isturene radne jedinice, pogone, porodične pogone, da Srbi ovde koji su nezapošljeni, a radno sposobni, proizvode, oni mogu naravno ovde neku savremenu, odnosno modernu tehnologiju da proizvodimo i one ili kola, ali neke komponente za neke delove mogli su ljudi da proizvode, tako što bi kamioni iz Srbije sa repromaterijalom dolazili u enklave, donosili to, a ljudi bi radili pa bi odnosili gotove proizvode i tako bi cirkulisao taj krvotok iz centralne Srbije prema enklavama koji bi hranio, ekonomski hranio enklave, one bi opstale. Mislim, za taj projekat sada je kasno, jer ne verujem da će Priština dozvoliti takav projekat zbog toga što su sve ingerencije Republike Srbije, nažalost, ukinute, a mislim da je to tada bilo dobra ideja da je to uspo, da bi čak i međunarodna zajednica prihvatila tako nešto, jer je njoj bilo u interesu da se što više ljudi zaposle i bilo bi manje problematično za njih. Pošto Albanci znaju da kaže, kad se desi incident na Kosovu, kad se neka pljačka, pa znate, to je normalna pojava društva u razvoju. Velika stopa nezaposlenosti i to je nešto normalno. U svakim zemljama se to javlja kao kriminal niskog identiteta koji nije nacionalno motivisan. I tako opravdavaju pljačke i napade na Srbe. Kažem, to je sada bila tada ideja, sada to ne ostvario, nažalost. A šta može da pomognete? Recimo, meni se sviđa ovo dolaženje ovih organizam po enklavama. Znači, pre nego što se desilo ova zabrana zbog virusa korona, kod nas su svakog vikenda, recimo, hoće da se dešava da dođe i po 5 autobusa iz Srbije, iz Beograda. Centralne Srbije. Pogotovo kad su neki praznici, kad su slave, manastirske slave, i onda ljudi dođu. I tada oni kod nas, kako kažem, poremete tu monotoniju, živna enklava, dolazi do prijateljstva, građani naši prodaju vino, postavi se neki kontakt, tu ljudi noće, i tako da onda imamo otisak da nismo ostavljeni. A sami tim i Albanci, veliki dolaze Srba, vide da mi nismo sami, da ipak neko brine o nama. Ta ideja, doduše, Velika Kočara je u zadnje vreme postala turistička i verska destinacija.
veliki broj hodočašća, mnogi vernici iz Srbije dolaze, hoća je zanimljiva, tako da mnogi ljudi već su prepoznali to kao način da zarade taj verski turizam, ili mnoge porodice hoće se ozbiljno baviti vinarstvom i smeštajem i tako da primanjem gostiju, tako da je to ta ideja zaživjela i možda bi je trebalo tim putem nastaviti. Da, jer hoću da kažem, uvek ima ono dođi i vidi. Ljudi koji dođu, oni mogu da steknu i neku predstavu o tome šta se može raditi, jer znate šta, mi često smo ovde, da kažem, posle svega što smo prošli i svih tih ostavljenosti, izdaja države i tako, ponekad ostanemo bez ideja. I zato što sve što smo imali na umu, sve je propalo. Ali ako ljudi ovde dolaze, kao što kaže Dejan, a dolaze sveži nego mi smo ipak 20 godina u ovakvim uslovima života, pa smo se čak i navikli na njih i neki put i ne primećujemo nešto što bi mogli da promenimo, jer to je psihologija života u ropstvu, da kažemo. Znači, da ljudi dolaze, pa će se onda nešto razviti iz toga, sigurno. Jer kogod dođe, kao što Dejan reče, ovde ne ostaje isti. Kosovo svako promeni. Kosovo svako promeni, pa i sve ove Strance koji su dolazili ovde. A kamo li naše ljudi? Hvala vam puno, znači hvala vam puno na svojem ovom izlaganju, na prezentacijama, na odgovorima. Recite, ste hteli još nešto da kažete? Na kraj pustimo ovo što su sve pričali, kad ovi mladi dođu gosti, studenti, pa kad naša deca mi otpevaju u znak zahvalnosti za pomoć koju su mi donali, otpevaju pesmu ispred crkve, pa to bilo bi dobro da vaši uvaženi profesori pogledaju za kraj. I takođe smo hteli da vam za kraj, pre nego što pustimo te dve kompozicije, jedna je autor naš Gavrilo Kujundžić, koji i svira ispred dece harmonikom. On je jedan veliki umetnik koji je veliku poču i Orahovac opeo i celo Kosovo i Metohiju najlepšim stihovima. To je njemu Božji dar. I eto, to je i odgovor na ono pitanje koje nismo dali, da li se rađaju deca u Orahovcu, Bogu hvala, rađaju se, i vidjet ćete tu decu kako pevaju ove dve lepe pesme gostima koji su došli iz centralne Srbije. I eto, da vam nazdravimo novim mladim vinom koje smo istočili i ove godine. Hvala.
Završila sa ovim i deca šalju poruku šta u stvari Srbima treba. Srbi su dosta živjeli u prolaznosti zna se šta nam treba. Treba nam taj hleb nebeski, treba nam vrlina, treba nam, što kažu, pokajanje, da budemo bolji ljudi i onda ćemo zaslužiti Kosovo i Metohiju. I kao što nam ga je Bog vraćao kroz istoriju, kada bi ga zaslužili, vratit će nam ga i onda kada budemo bolji i dostojniji, a do tada da nam da snage da izdržimo i da sačuvamo ove sredine koje čuvaju sve ono što jedan narod ima, a to je pre svega nasleđe, jezik i duh.